Šta je to? Gdje je tata? Ko neki balon. Tata! A ne, možda od sada ko ne... Približi sreća. Ne moš više, a? Ne mogu. Sada kod dron, a i možda bude... Ne, možda. To nije dron. To je pravično visoko. To je... To je svemirski brod. Da. I ja bi isto rekla. Svemirac. I yes. Ti. Jel je? Jeste. Tata! Brzo! Evo, tvoje, evo. Pa dođi da vidiš šta je, već zove te pet puta. Dođi vamo. Vamo. Aha. Ne znamo šta je to. O, tišo je već. Bio je kod nas. Bio ovuda. Pa te dovi dobre. Pa satelit, nije? Pa kakvi satelit? Za satelit. To je bilo ovdje. To je ovdje bilo. Kugla. Bolitsko bi god. Veliko nije. Mala. Satelit. Što je prišao i ogledan iz ruža. Šta je ovo, ja gotovo, ja snijezva se. Šta je?